gde je Boski? Boski nedeljnim ruča sa svojom porodicom. Vidi, ja ću da ga nazovem i da mu kažem da dogovor otpada. Boski ne voli kad ga uznemiravaju dok ruča sa svojom porodicom. Nismo imali takav dijel. Gde je roba? Podrazumevalo se da Boski dođe po njih. Kod Boskete se ništa ne podrazumeva. Gde je keš? Prvo dokumenta. Rekli smo bez oružja. A ne, ne, ne. Ovako ćemo. A što mi ti ne pretresiš, a? Dokumente. Imam dokaze. Okej. Nemoj da bude da nešto fali. Bolje bi bilo da ovde nešto ne fali. Kaži, ljubavi. Gazda, bili ste u pravu, tu je. Da, da. Pokupiću malog. Razumem. Čim zađu za krivinu, trči gore. Našli smo ga.
Još si ti balav, mali.